da ćeš moći, da mi se dosta, da ćeš moći da izvojiš 9 jufki zato što će biti samo 300 grama brašna. Stavit ću manje jufki. Dobar vam dan. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Dobro došli. Idemo danas sa jednim finim receptom, starinskim. Biće to uštipci sa 9 kora. Niste to probali sigurno. I sad, recept će vam raditi stari znanac ovog kanala, to je Radmila iz Despotovca. Ona je radila one savšiće, sećate se. Imala je ogroman broj pregleda, zaista su bili divni. I onu korpu pletenu. E, sad će ona to vam pokazati kako napraviti jedne starinske uštipke. I ona ima unučiće i vrlo često im to pravi i oni to zbrišu, to kažeš britva. E, da vidimo šta će nam sve biti potrebno za ovaj recept. Mi ćemo napraviti sa 300 grama brašna, znači možete to napraviti sa većom količinom, manjom, već kako vi želite. Koliko ćete brašna staviti, to treba i vode, odnosno odrediti količinu vode. Količina vode vidjet ćete kad bude ona zamesila, znači kako testo mora biti. Nemamo sad neku određenu meru koliko staviti u to, ali kao i sve bake, one to otprilike, znači sve znaju pod ruku kako se to radi. Znači pored brašna voda, potrebno je malo sira, jer to će biti malo, unutra ćemo staviti sir, soli i ulja za pržanje. Eto, to je nešto najosnovnije što je potrebno da se ove naprave divni uštipci, ovi divni uštipci, pa ostanite i danas na kanalu Bakine kuhinje, družite se sa mnom i sa Radmilom i sa Dejkom i naučite još jedan prelep recept. A keceljica oko struka i krećemo, dragi moji, idemo! Idemo sad da izmerimo, znači najprije 300 grama brašna. Dvesta još malo. 260. 75, eto. Još malo. To je to. Znači imamo 300 grama brašna. Soli. Nećemo mnogo zato što nam je slan sir. I to sad sipamo, znači, u vamblicu brašna. I tu ćemo sad dodavati vode. Da vidimo sad pomalo. Još malo toga. Probaj rukama. Još malo vode. Znači malo smo obradili varjačom i sad idemo rukama. Može i na sto, može u vanglici, kako već želite. Morate ga dobro obraditi rukama. Prezanju mažemo, a ovu zadnju samo pokrijemo kisteljicom.
i sa sve to razvlačimo u jednu veliku koru. Aha, znači sve ovo sad malo rukama istritiskate i klavijom razvlačite u jednu veliku koru. Pa ako ima snagu, boga mi. A koliko je to, Radmila, to je manje od pola santimetra? Manje, tanje. Manje od, znači, još tanje. To je tanje, to je bolje, ali ne mora ni mnogo tanko. Evo, tako prilike. E, da vidimo, čekaj. Dajmo s ove strane da nekako, ako mogu podigni ga da vidimo. Tisto, ako može. Aha, evo ga. Znači, tako. Još jedno ćemo, ajde. E, tako. Sad ćemo ovu polovinu preko ovoga. Aha, prebacujemo. Ovu drugu polovinu koju nismo nam... Evako. Prekrijemo to. I krajeve pritisnimo. Sad ovo ovdje malo bliže, ali nema veze. To nije strašno. I sad svičemo. Aha. E sad, znači prebacili smo preko. Ulje treba već da mi je vruće. Čim ovo isečete, odmah ide u vruće ulje. A sad da vidimo presek. Da vidimo šta smo pravili. Znači, to mora da se lista. Evo ga. Znači, to je to. Evo ga. Pogledajte. Kako je to dobro. Ljudi moji, evo, zaista su sjajne. Pogledajte kako su samo lisnate. Fantastične. Vidjeli ste proces kako se pravi, pa napravite o vašoj porodici. Znači, ne treba kvasca, ne treba ništa, samo se to jedno preko druge razvije se i puni se sa možete to i slatke, ne morate baš slane. Preklopite, posečete, malo pritisnete sa strane i pržite u vrelom ulju. Znači, isključivo u vrelom ulju. Čim malo, samo 3-4 sekunde, odmah okrenete da bi to nadošlo. Nadam se da ste shvatili caku svega ovoga. Jedu se isključivo tople, da krckaju, to su samo čiste korice. Znači, tople jedite i sa nekim jogurtom, kiselim mlekom, već sa čime želite. Eto, to je predlog za jednu lepu užinu, za jedan lep doručak, večeru, šta već vi želite. Mi vas pozdravljamo, zahvaljujem se ovoga puta Radmili na divnom receptu. Eto bi ovoga puta ona bila gost ovom divnom serijalu Bakina kuhinja. Nadam se da ste zadovoljni, da ste još nešto lepo naučili. Ljubimo vas odavde do neba, do zvijezda i zna se, do našeg Boga. Bože, daj nam samo zdravlja, da budemo zdravi. Ostalo ćemo sami. Prijavljujte se na kanal Neko šta ništa, pišite vašoj baki i čekajte me sutra ujutru u 7 sati, bit će opet neki lep recept. Prijavljujte se, uskoro će žurka. Ljubi vas vaša baka. Tu sreću vam želim.